Sve u redu, spremno. Da. Odlično, sjajno, bravo. Da. A publika je već sama počela tapšati. Odlično, sjajno, bravo. Nestrpljivi? A da, dobro. Ne, ništa. Odmah počnite probu sa voditeljima. Kako nema? Šta? Nema ga. Šta hoćeš da kažeš? Ne javlja se. A zovi ga opet? Da? Šta nije dostupan? Cijelo popodne ti nije dostupan voditelj emisije, a ti mi govoriš da je sve spremno. Pa da li si normalan čovječ? A šta se desilo, šta mu je? Ma ne može biti spremno bez voditelja, da. Nađite organizatora i kažite da mi se javi, momentalno da mi se javi, da. Pa ne znam, snađite se, mislim, smislite nešto. Ima da stvorite voditelja, je li jasno? Da. Kako je sad boginje? Ko je dobio? Ovog momenta dobio boginje, sad je dobio boginje. Ovo nije normalan. Pa ja ovo ne mogu da verujem, stvarno. Pa de? Pa... Au, ljudi! Reci ovoj našoj šminkerki da ga našminka tako da se te boginje ne vide. I odmah da mi se stvori ovde. Da. No, šta? Kako karantin? Šta? On mora u karantin, znači ne može van, ne može napolje, ništa. Au, pa gde sad našu da dobije te boginje, čoveče? Ne znam šta da radim. Koga da zovem? Kakav Ljubinković, nemoj njega da mi pominješ uopšte. Pa jer znaš da smo morali ovu studijsku emisiju zbog njega da otkažemo. Zato što ni umeo ni da čita, a ni da nauči na pamet. A da. Koga? Ko? Plavšić. Ko je taj? Mlad, nov, brz, sposoban. Ko ti to rekao? Svi ga preporučuju. Vodio studijske programe? Pa daj čoveče, okej. Ne, ba, nek se stvori ovde kod mene, momentalno da se stvori. Plavšić. Plaško. Vidi, mladiću, mi imamo taj šou. Reč je o strahovima, dečijim strahovima, mnogo važna tema. Sve je spremno, sve se čeka. Razumeš? Dakle, publika je u studiju, da ti kažem. Čeka se ta prva epizoda. A meni su rekli da si ti sposoban, mlad, brz, energičan, eksplozivan. To ti je velika prilika, da ti kažem. Jesi brz? Ja sam jednom pobedio u trci skutera na Miljakovcu. Gde? Na Miljakovcu. Odlično, mlad, bravo, mlad! Pa to je sjaj... Ma šta si taj pa... Aj, šta si stego taj paket tu, čoveče? Pa nama treba neko kao što si ti, mlad, brz, eksplozivan, da brzo uskoči da bude voditelj te emisije. Ovo ti je prilika. To je emisija koja govori o strahovima. O dečijim strahovima, čoveče. To je važna tema. Svi se mi plašimo. Svi imamo svoje strahove, a naročito deca kad su mala. Boje se mraka, boje se čudovišta, boje se kupanja, javnih nastupa, čoveče. Znam, ja sam plašljiv, ja se plašim skoro svega, ali samo da znate, ja nisam baš tako mlad. Odlično, odlično, to je spektakularno, znači ti sve znaš o strahovima, jel da? Da. Bićeš ti odličan za ovaj show, dođi vam, nemoj ništa da mi pričaš, slušaj. Ovo ti je novi voditelj, vodi ga tamo u studio i napravite šou da bude spektakularan. Ne, čuti, ne priša ništa. Ajde, viš ti odličan. Ali ja sam kurir. Idemo, kolega. Šmiki, ovo je naš novi... Ovo je naš novi voditelj. Da ga spremiš da bude spektakularan. Plako, Plako. Stamena Bojković, Šmiki. Plahomir Plaško Hrabrović. Stvarno se zoveš Plahomir Plaško?
A jeste. O, srce! Tako se zove. I, koju emisiju si radio pre ove? Ja sam gledao razne emisije. Ja ne, nego pitam te, koju emisiju si radio ovde na televiziji? Ovde sam radio, donosio sam brzu poštu za emisiju o životinjama. Ja jako volim životinje. Znači, radio si kao kurir i onda si postao voditelj. Na zdravlje. Ja sam, da, dovodio. Žućka mog sam ovde dovodio, da. Sad sam setio, da, za emisiju o životinjama, da ga slikaju. Pitam te, koju si emisiju vodio kao voditelj, razumeš? Brza pošta. Brza pošta? Da. Pa ne znam tu emisiju. Ja sam nosio i nosim poštu za brze pošte. Ti si kurir? Kurir pripravnik. I nikad nisi vodio ni jednu emisiju, ni studija, ni... Nisam. Ali nisam ni hteo to nikad. Ja sam samo odneo pismo i taj čovjek tamo neki gore kao, jao, ti si brz, možeš ti to i to ti je prilika za, ne znam, kao da... Znači, brz si i možeš ti to. Poslednji poziv za Plaška Hrabrovića. Ja. Plaško Hrabrović odmah u studio. Šta radim? Opusti se. Ha? Znači, staneš ispred idiota, to ti je ono što nije kamera, ima ekran i tu ti piše tekst. Razumeš? Ništa, ajde, spremi se. Ali ja se bojim da govorim kad ima puno ljudi. Genijalno, voditelj koji se boji da priča pred ljudima. Pa što im nisi rekao, srce? Ja sam hteo, ali oni su me doveli. Sad nemamo izbora. Znaš li šta je tema prve emisije koju vodiš? Strah. Strah da govoriš javno pred drugima, shvataš? Baš ono što sad osjećaš. Ali ja se bojim. To nam je jasno od početka. Više od 41% ljudi ima strah od govora pred većom grupom ljudi. Od tog straha srce počinje ubrzano da kuca, znoje se dlanovi, crveni se u licu, zaboravlja se, teško se diše. Osoba je zbunjena. Osoba je zbunjena. Ajde! Srce, stani ovde. Da uvežbamo prvu scenu. Znači, ovde su ti reflektori, tamo ti je publika. Poslednji poziv Staneš. Za Plaška Hrabrovića. Plaško Hrabrović u studiju. Ovo je emisija u kojoj govorimo o onome čega smo se plašili kad smo bili mali. Ajde se ti, ajde. Ovo je emisija u kojoj se plašimo kad... Ne, da... Razgovarat ćemo o dečijim strahovima. Ne! Daćemo im savjet kako da se ne plaše, kako da se rasplašuju, kako da strah nestane. Gde si ti do sad? Hajde ulazi u stodu! Vodi ga tamo, nek uđe! Ajde, ajde srce, ajde! Ajde, idemo! Ali ja sam se plašio, ja sam se bojao, još kao mali, kad sam bio u školi. Drhtalo mi je telo, drhtalo mi je glas. O, idealno, idealno, našli su idealnog za ovaj show, ajde. Stvarno misliš da sam idealan? Jeste, srce, idealan si. Nisi više mali, sad ćeš deci da objasniš kako da se ne plaše. Ja? Jaoj! Ajde, ajde, ajde! Ti si odrastao, slušaj me, ti si odrastao, deca se plaše. Ti rasplašuješ. Ja. Razumeš? Dragi gledaoci, ovo je serija
u kojoj govorimo o onome čega se plašimo dok smo mali, vidjet ćemo zajedno zašto se i kako plašimo i je li to sve baš tako strašno kako nam se čini ili možda da... Nije, ili možda nije. Ja sam Plahomir Plaško Hrabrović, a ovo je serija o dečijim strahovima. Danas razgovaramo o jednom vrlo čestom strahu, strahu koji imamo kada treba da govorimo pred drugima. Toga se plaše čak i odrasli, a deca, naročito, da. I kad... Evo, na primjer, u školi, i sad treba da se odgovara pred celim razredom. Ili na rođendanu kad treba da se recituje i onda šta, zaboravi? Nije da zaboravi, nego i ne možeš da... E, sad, u goste nam upravo zbog ovog straha dolazi Laza iz Loznice. Zdravo, Lazo. A jesi ti sada hteo da kažeš zdravo? A, ali ne možeš da progovoriš. Plašiš se, stoji ti u... Da, neće, da. Ti imaš strah da govoriš pred drugima. Da, i ja sam imao taj strah ranije kada sam bio u školi. Ja uopšte nisam mogao da odgovaram na času. Stalno sam mislio, znaš, da ću da što ispadnem smešan, da će mi se svi smeti, da će me posle, da će se šaliti na moj račun. I sad su me, evo, ovde stavili. Ja. Plahomire, kakvo je godišnje doba proleće? Kakvo je godišnje doba proleće? Grozno. Kao da me neko bacio ovde sad ovako na silu protiv moje volje, a i tebe isto. I sad, oni, vidiš da smeju mi se, ispadam smešano. Da. Znam, druže moje. Ali ti možeš da odgovaraš na času kad te učiteljica prozove? Ti se ni ne... Šta? Ti je to? Šta je to? Da vidim. Dva jogurta, jedan sladoled jagoda, jedna čokolada, jedna hladna... Pa to je spisak. Ti ne smeš ni sa prodavačicom u radnji da govoriš, jel da? Ja ti napravim ovaj spisak i to sve znam. Sećam se. U stvari, da, vidim. Misliš da svi gledaju tebe, jel tako? I da se svi smeju. Ja, tako i meni. Dragi Lazo, poštovana publiko, sada nam dolazi u goste jedna odrasla osoba koja će nam ispričati kako se ona plašila javnog nastupa kad je bila mala. E, onda je ona preživela tu strašnu situaciju i ona je ostala živa i ona je porasla i sad ćemo je videti i ona je pevačica i ona se zove Sara Jovanović! Dobar dan, Saro. Dobar dan, Plaško. Zdravo, Lazo. Da, to je Laza iz Loznice. A, da, ona ne može da... E, vidiš,
Saro. Da. On se, naš Laza se malo plaši da govori pred drugima i mi smo sad, eto, baš u jako, jako nezgodnoj situaciji. Laza je došao ovde da se požali kako ne može da govori pred drugim ljudima i on sad drugim ljudima i ne može da govori pred drugim ljudima. Razumeš? Kapiram, naravno. Da. I ja sam se setio i meni su isto tako, reči su mi se zaglavljivale u grlu i ja kad sam bio mali, ja uopšte nisam mogao da odgovaram pred odeljenjem. Ma kakvi? Ja sam se bojao da ću nešto reći, znaš, ne sad nešto, ali da ću ispasti smešan, da će mi se posle smejati svi, da će... Tako. Naravno, shvatam, mislim da se to svima desilo. I meni. Tebi. Ozbiljno, i u školi sam imala tu fazu i što se tiče nastupa nisam odmah bila. Ti, Saro? Da. Ma, verovali ne ili ne. Pa kako? Pa ne znam, imala sam ja te probleme, zaboravim tekst, pa onda predomislim se da li da izađem ili da ne izađem na scenu. Kad si bila mala? Pa da, da, od svojih prvih nastupa. Aha. Pa kako si to rešila, Saro? Moram priznati da mi je mama najviše pomogla u tome. Da? Ona mi je prosto postavila jedno jednostavno pitanje. To je, jel voliš da pevaš? Ja sam rekla, da. Onda izađi i pevaj. Da. Zamisli da nema nikog i uživaj. Jer radiš ono što voliš. I da, to je ovako nestalo. Da zamisliš kako nema nikog i ti si da to uspela? Da, i... samo zamagliš ovako. Sve... Da, i to je to. Ha? Jel pomaže malo? Pa, ne znam. Sad, tad nisam se toga setio, pa verovatno bi mi pomogao. Kad je već Sara tu, a tu su i naši Master Blastersi, ja mislim da je vreme za jednu pesmu. Divno, jej, hajde! Gledalci, sada nam dolazi u goste i Lazin tata iz Loznice. Muzika.
Zdravo, kako ste? Zdravo, Plaško. Pa nisam loš. Eto, gledam tebe i ovog mog Lazu. Šta da ti kažem? Ja sam Lazi 100 puta rekao, ovaj 200, da se nikoga ne boji, jer se ja nisam bojao nikoga nikad. Šta, da ja kao ne smijem da govorim pred drugima? Pa ko su drugi? Pa što bi oni bili bolji nego ja? A? I nikad se niste plašili? Jok ja. I baš me čudi što se Laza toliko boji. A vidim i ti, Prpa, a? Šta, nešto ti se vraća sećanje iz škole? Jeste, da, ali to nije lako sad pred svim. Pa da, nije lako. Pa ja sam lepo rekao Lazi da nema razloga za to. Svi smo mi isti. I ovi što sede u publici, i ti, i ja, svi smo mi isti. Evo, na primjer, ja. Ja vozim kombi svaki dan po 100 km. Ovaj 200. I vidim razne ljude. I šta misliš, da se ja uzrujavam i plašim kad treba da isporučujem robu i mislim da li je nekom po volji ili ne? Nema tu šta da se misli. Kad si dobar, dobar si. Da, ali kako da znaš da li si dobar? Moraš da budeš siguran u sebe. Kako to da nam nekad ni najbliži ljudi ne veruju da se plašimo? I misle da smo svi isti? E, zato nam treba neko ko veoma zna savete za ove tajne. Stručnjak za tajne našeg straha. Stručnjak koji će nam ovde uvek pomagati u tome. To je psihijatar, doktor Oliver Vidojević. Doktor? Pa, nije ovde niko bolestan. Šta? Ha? Dobroveče, doktore. Pa, što? Dobroveče, Plaško. Dobroveče. Pa nije svaki doktor samo za bolesti. Mi psihijatri se bavimo i svim ostalim aspektima ljudskog uma i duše. Kako neko misli, kako se osjeća. Posebno kad su u pitanju jaka osjećanja. Jedna od najvažnijih oblasti kojima se bavimo su strahovi. Zato ja imam strah da govorim pred ljudima, da malo se plašim, da nispadnem i smešam. Strahovi počinju kao neki signal koji nam, kao semafor, pokazuje zeleno, žuto, crveno. Kad je u pitanju crveni signal, to je baš jak strah koji nam služi da nas zaustavi ili da nam kaže da treba da bežimo. Ali najčešće doživljamo opasnosti koje su, nisu stvarne, nego su zamišljene ili umišljene. Kakvo je godišnje doba proleće? Tako je, doktor. Može biti da si ti u nekim drugim stvarima bio mnogo, mnogo bolji. Mnogo si bolje radio i uspešniji si bio, pogotovo u tom trčanju i bežanju. Pa da. Tu nije trebalo mnogo da se priča. Ne, nije. Sada je jako važno da možeš da se setiš da si u tome jako dobar. I da na to misliš. A onda kad treba nešto da kažeš, da ti se ne javlja ta fantazija da ćeš se izblamirati. Da ne misliš o tome, nego da misliš o tome koliko si dobar kad ti neko nešto zada da uradiš, da to uradiš tačno uvijek i na vreme. I ako si u tome dobar, onda možeš biti dobar i u onome što govoriš pred drugima. Jo, hvala vam, doktore. Pa hvala vam. Draga publiko, poštovani gledalci, izgleda da je to bilo sve za danas. Ovaj dečko Plavšić, pa on je spektakularan. Ja uopšte ne znam kako ja do sada nisam čuo za njega. Plaško! Živ si! Da,
Živ si! Preživeo si! Preživeo si, srce! Eno ih još aplaudiraju. Nego, šta je bilo sa tobom i tom tvojom učiteljicom u osnovnoj školi? Kakvo je godišnje doba proleće? Proleće je godišnje doba kada sunce počinje jače da greje zemlju. Zagreva se vazduh, voda i zemljište. Biljke ponovo rastu nakon zimskog mirovanja. Prvo se pojavljuju životinje koje se hrane biljkama, ali onda, nakon toga, i one druge.